Petrucioara da, Pinescu de Michel Odan la Inchipul. Ja bih posadio čarapke, nemam čarapke. Ne kaže se čarapke, no čarapke. Ispali ste cigare, Zorana. Braćo, šalim se. Pa kako se kaže? Papučke. Papučke, pa da. Ispadaše ti sise, mačko. Žal ste Milanu. Ne nadešaj. To ti Filip rekao, ili? Pa se čestite. Zdravo, kako? Ko je bio u celu, a? Sad, večera ću neko buču. Top. Top Ines. Mislim sad nikdo. A si to ovim čuo da ste nekoli čarape ljudi, ili? Čuje mi mesto. Ne, nosiš mu ove čove. Oći sreće. Te su malo tanje. Ljudi vole. Imamo sastanak kipen. I ja. Ja. Dobro ti su ih hali.